Aleksandar Nikolić i Dejan Dragović je danas okrenuli na more, a njih dvoje su na aerodromu progovorili o utisima pred zajedničko prvo putovanje. Dejan se odmah osvrnuo na komentare da su im ovaj odmor obezbedili fanovi i žestoko odgovorio svima koji o tome spekulišu. Ljudi su je doveli do 6., 7. mesta, mene do 1. Toliko je uloženo i da hoćemo da nam poklone kuću na Maldivima, bilo bi nam malo, naspram onoga što su uložili u nas tokom reality i takmičarskih dešavanja, rekao je Dejan. Oni su otkrili i da li su im uplatili all inclusive aranžman i da li će kalorije ubijeti tako što će praviti decu. Kada se vratim, bit ću kao kugla, našalio se on. Za bebe rano, dodale Nikolićeva. Vidjet ćemo da li će Egipat doneti petorke, poručuje Dejan. Dejan otkrio da li će sa njegovima biti non stop na vezi, jer im je ovo prvo razdvajanje nakon pomirenja, ali i da li je Biljana pustila vodu za njim kada su krenuli na put. Hoće, sa svima sam se izgrlio u kući. Biljana je pustila sa Slavine vodu, spojila na crveno i voda će da ide dok se ne vratimo. Mislim da im je žao, ali vratit ćemo se, govorio je Dejan. Osim ako me ne prode tamo za Kamile, dodala je Aleks. Kažu da se čuvam jer su Egipćani dosadni kada vide lepu plavu žensku, odmah hoće da je kupe za Kamile. Ja sam rekao, ako se ne vratim, vidjet će kako jašem 100 Kamila, nastavio je Dragojević. Aleks je otkrila da li ima strah da možda ipak Dejana ne preotmu neke Egipćanke. Nema potrebe, rekla je Aleks. Kleopatra nije živa, tako da ostale nisu interesantne, našalio se Dejan. Zar mislite da bi on pored mene nešto uradio? Rekla je Aleks. Da li ćeš se sunčati u toplesu? Ima tamo dosta naših ljudi, sunčaću se u kupaćem kostimu, poručila je ona. Mislim da će se sunčati u čaršafu, dodao je Dragojević.